čovjek vozač, ali nikada ti taj žmigavac nije dao. Pa mu jednom jedan koji zamalo nije nasadao, od njega veli, čovječe, pa daješ ti ikada žmigavac? Ne dajem nikada. Pa zašto ne daješ? Kaže, šta ima ko znat kuću ja skričat? Šta koga briga za to? Nija ne zanimam se kuće ko drugi i kuda vozi. E, tako ti je to, jel ne? Nisu sva pravila za glupane, nego nešto ima i za pametne ljude. Ne, gospodin, učini da ste mi pametni i blagoslovi vas, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen.